Upravo i velikoj ispovesti posle izlaska iz bolnice, umetnica Aleksandra Slađana Milošević otkriva da uprkos teškom zdravstvenom stanju nije izgubila nadu i optimizam. Ženi koja već decenijama intrigira javnost ne samo muzikom nego i stavovima, uprkos svemu i dalje sijaju oči. I tako je lepo videti je opet. A nismo je videli neko vreme. Bila je u bolnici i vidno oslabila. Samo 15.000. Znate šta, ja nikad nisam želala da pričam o bolestima. Ja mislim da je opterećujuće za ljude. Svako ima svoj i zdravstveni problem, i dijetetski, i nutricionistički, i psihički. Sve to treba držati u balansu. I sad imati poznate ličnosti koje se bave još i takve stvari na koje se eksponiraju kroz takve stvari, mislim da je to malo neukusno. Slađanina bolest je do dan danas bila tajna za javnost. Ja sam prvu godinu provela u bolnici praktično kao beba. Sve svoje probleme sam rešavala sama, nestanem polako sa scene, polako se vratim i tako dalje. I jedino je sad došlo do ovog incidenta u bolnici, koji ja smatram da isto tako treba ispravljati u našem društvu. Možda ste vi u pravu, život se sastoji od života, bolesti i smrti, tako učimo na fakultetu medicine, koji sam ja studirala veterinarske. Znači, sva ta tri aspekta življenja su prisutna. Znači, ne možemo da ne govorimo o bolesti, to nije nikakva sramota. Boravak u bolnici joj nije lako pao. Moja ruka je bila sva u flasterima i to je na Facebooku, može da se vidi. Zašto? Zato što je jedan mladić hteo da promenimo brownilu, takozvanu, kroz koju teku sve tri lekovi. I onda je krenuo to da menja u sred noći i to je normalno, mislim, normalna procedura. I onda to je bilo 20 uboda u na jednom mestu po 5, na primer. I on na kraju ovako kao odustaje i kaže mi neka sutra onda kolege to urade. Znate, ja sam muzički producent. Pa šta radite tu ako ste muzički producent? Ja sam polupokretni bolesnik u tom trenutku. Znači, ja mogu da se krećem i mogu da obavim sopstvene dužnosti, ljudske dužnosti, fiziološke dužnosti. I onda ne bi trebali da stane intenzivno, tamo toga nema. Ne. Ovo je njeno iskustvo. Dogovor je bio da budem svega sat vremena privremeno na tom odeljenju i da se vratim na odeljenje na kom sam bila ranije. Da, to je okej. Međutim, to se nije dogodilo. Oni su me jednostavno ostavili na intenzivnoj nezi, potpuno nepotrebno, sa obustavljanjem mojih funkcija. Ne možete da kažete pacijentu, znate, vi ćete sad ležati bez odlaska u toalet, bez ikakvih načina da obavite svoje fiziološke potrebe sledećih 6 dana. To samo ja mogu da izdržim, ja mislim. To je kao da ste se našli u nekom ludačkom filmu. Eto tako. Slađana, kako ste vi sad i koji su sledeći koraci? Ja sam mnogo, mnogo bolje nego u bolnici. Mnogo bolje, zato što stavno nisam mogla da hodam od intoksiciranosti. Moj organizam je ipak stariji. Ja nisam više u tim godinama da moj organizam može da se povrati brzo. Tako da ćemo videti, valjda će preživeti, nadam se. Ma vas ne napušta entuzijazam. Evo da se vratimo na ono što smo se nas dve u stvari dogovarale od prvog pitanja. Ko je Aleksandra Slađana Milošević danas u stvari? Idemo na neke vedrije teme. Vama sijaju oči, a to je najvažnije da vam kažem. Jeste, to je najvažnije. To sam ja pogledala u ogledalo, da sam rekla, pa meni i dalje sijaju oči, možda sam još živa. Svi jure za bogatstvom i slavom, a ona u svemu vidi samo umetnost.
Molim vas, ne potpisujte me kao pevačicu. To je jedino za što nisam školovana. Školovana sam za violinistu prvo, gitaristu, kompozitora, aranžera. I imam, naravno, zvanje opšte iz muzike. A gde ste najbolji? Evo, skromno onako. Gde ste vi najbolji? Ženost. Ljudi iznenađuju. Ja sam 11 godina bila van scene pišući samo svoju enciklopediju. Rođena je za svetsku scenu. Ona je prva srpska i svetska Lady Gaga. Evo sad smo u Švedskoj bili broj 1. Da. Prošle, ne znam, novu godinu. Među svim muzičkim numerom. Na sceni je odavno. Od četvrte godine. Tad sam prvi put se popela na binu, onu Stankoviću, koja je za mene izgledala kao da je na plafonu, prilike. Pošto sam bila mala i sitna. I od onda nisam nikad prekidala, sve dok nisam imala prelom ruke, zahvaljujući imam dragom komši i sad i to ne mogu. I oporavak je bio dug. Znate šta, ako uđete u neki krug nečega što vas stalno vuče na iste teme, što stalno daje jedan isti epilog, teško je izaći iz tog kruga. Ja sam ga sad presekla. Žao mi je što ćete morati još da me gledate. Intervju je sniman u apartmanu Nikite Mihalkova. Poznati reditelj ovde boravi kada je u Beogradu. A i nismo nas dve bez razloga na ovom mestu. Ovo zajednički scenarije života. Znači. Mm-hmm. Ja sam pomislila da vam se odvara. Ne. Udvaraju mi se sami drugi. Koji drugi? Neki drugi. Mama treba neki umetnik, dobro. Da. Ne. Zato što... previše sličnog stvara probleme. Znate, ne možete da izdržite u toj jednoj zajednici. Recimo, moj muž američki je bio isto i gitarista. On je bio novinar po obrazovanju i direktor velikih skladišta Los Angelesa, ali je bio i gitarista. On i ja smo jedno drugom užasno smetali. Jer on uzme gitaru, ja uzmem gitaru. Ne samo što se čuje zvuk, nego što ne možete da mislite tada. Za ljubav je uvek pravo vreme. Rekao sam prijatelju, ja kažem, znaš, zaljubila sam se, ali trajalo je 15 minuta. E, gospodin, naći ćemo ga, nemojte ne, tako. Ne, to vam postane. 7 minuta i 10 je bilo ljubav, a 7 minuta i 50 je bilo razdvajanje od ljubavi. Jer ti si princeza, uputi mi osmeh, tek da znam.